lepe kao Ray Sugar, stepuje kao Cassius Clay, odnosno Muhammad Ali. U desnom gardu levicom razbija protivnika, njegova životna priča podseća na onu poznatu o Rockyu Balboi. Miroslav Ivanović iz Valjeva ima neosporan talenat. Sa samo 19 godina već je mnogo postigao u boksu. Meni najdraža medalja sa prvenstva Srbije, to je juniorsko prvenstvo, gde sam imao 13-14 godina. To mi je prvi meč u karijeri koji sam pobedio. Ja sam prvih 6 mečeva za redom izgubio i otišao sam na prvenstvo Srbije i osvojio zlato. Boksao sam u finalu protiv Veljović Uroša, pobedio sam ga prekidom u prvoj rundi. Posle ovoga sam dobio poziv za evropsko prvenstvo. Nažalost, otišao sam i ispao sam u četvrtini finala. Peti sam bio na juniorskom evropskom prvenstvu i to je za mene jedan od najvećih uspeha u karijeri što se tiče ovako juniorske konkurencije. Najviše se radovao otac. Otac mi je često govorio da ne idem da boksujem zato što sam prvih 6 mečeva izgubio, 7 meč sam otišao, pobedio i postao prvak države. Šta te motivisalo posle tih 6 izgubljenih mečeva da nastaviš dalje da boksuješ? Najviše me motivisao otac. Ja sam zbog njega nisam napuštao. Kada sam osvojio prvu medalju, javio sam se prvo ocu. Ja sam došao kući i prvo sam njemu pokazao medalju i rekao sam da ću nastaviti. Uspeh u boksu ne mora da bude samo osvajanje medalja. Nekada je važnije izdržati sve 3 runde protiv starijeg i iskusnijeg protivnika kao što je to bilo u meču sa poznatim Semizom Aličićem, juniorskim prvakom Evrope i devetostrukim državnim prvakom u svim uzrasnim kategorijama. Naš junak je u ovoj neravnopravnoj borbi namučio svog takmaca, ali je na kraju ipak izgubio na poene. Tada je imao samo 17 godina. Miroslav, poznati u Valjevu kao Mića, ima specifičan odnos sa svojim ocem koji je takođe boksovao za metalac, ali je njegovu karijeru zaustavila bolest. Pa da, ja sam boksovao pre 2 dana, sam boksovao u Valjevu, ja sam domaćin. Boksovao sam protiv reprezentativca Bosne, pobedio sam ga prekidom u drugoj rundi. Otac nije mogao da dođe na meč zato što je bio bolestan, ali to mi je bila još neka veća volja i motivacija da pobedim, da ostvarim neki rezultat. Ništa nije moglo da spreči malog Miću da odgovori na poziv nasleđa i zakorači u ring. Nisam ni znao da odem do hale. Ja sam tada imao 10 godina. Pitao sam prolaznike gde se nalazi hala sportova. Nisam znao da se vratim kući. Tako mi je bilo prvih mesec dana, jer nisam učio put do hale. Pa Mićka se sećam kada je došao tu u salu. Tu je bilo još par klinaca sa njim romske nacionalnosti. Većina njih su bili talentovaniji od njega, ali je Miroslav postigao mnogo bolje rezultate od njih i bio mnogo uspešniji. Zato što je bio mnogo vredniji i uporniji. Upornost se donekle isplatila, ali je mnogo i koštala. Miroslav Mića Ivanović je često bio gladan kao dete. Pa, dešavalo se par puta dođem kući da stvarno nema... Nema ništa spremljeno za večeru, to me jednostavno motivisalo da treniram što više, da napravim neki uspeh veliki, da se pročuje za mene, da se to više ne dešava. Kada su ti treneri objašnjavali koliko je bitna ishrana za jednog boksera koji bi se bavio profesionalno, da li si mi objasnio tvoju priču? Ja sam im ukratko rekao, džabe mi to pričate, ja jedem šta imam. Ja ne mogu tako da se hranim, ja... Šta imam, ja pojedem i to je to. Tad su mi dali neku stipendiju i to, ali to je sve nešto sitno. A kada treba da nabaciš kilažu, kako se hraniš? Pa, obično ostajem u istoj kilaži. Trebao sam boksom u 63, pa ja sam došao na vagu sa 61 kilo, sa sve stvarima. Još ovim peharima ovde vidim jako lepih. Zašto su tebi bitni? Pa tu sam imao pehar za najboljeg tehničara, otišao sam u Tuzlu, pobedio sam domaćina, odlukom sudija 5-0, osvojio sam pehar za najborbenijeg para i pehar za najboljeg boksera. Ko ti je idol u boksu? Meni je idol princ Nasim Hamed. Često ga gledam i to pokušavam da boksam kao i on, da on mi je jednostavno najveća motivacija u karijeri.
Kroz bokserski klub Metalac prošlo je mnogo vrsnih boraca, među njima i onih romskog porekla. Miroslav bi mogao da nastavi dobar niz i nađe mesto među slavnima. Kad sam došao u klub 1965. godine, tad je Metalac bio kao klub u vrhu države, kao majstori ringa. Non stop vice šampioni države, tu su bili i šampioni pojedinci, kao na primjer Dragiša Gračanin u MUA kategoriji, onda njegov brat Steva u Welter kategoriji, pa bio Šuković, Matori, on je bio u teškoj kategoriji. Tako da to je bila ekipa koja je malte ne bila odabrana. Mogao si kad god poželiš i kad god hoćeš da ih izvedeš na ring i da znaš da će da pobede. Među njima je bio i Jevta Bantamaš koji je bio toliko jak, mislim da kad udari Pevca iz sve snage da ne bi mogao da ga obori. A u ringu je obarao protivnike jer su oni sami trčali na njegovu ruku. On je nogama njih, malte ne, pokretima nogu, on je njih obarao. Uopšte mu znači nije bila potrebna snaga da udari, nego čisto tehnika i to se zvao pravi boks. Među tim dečacima koji su osvajali titule i imali veliku perspektivu u boksu je i Miroslav Ivanović, naš mladi takmičar koji je isto imao dosta zapaženih rezultata i uspeha. Borba na distanci, mislim da on ima te malo duže ruke i zna da boksuje. Tako da mislim da on nema potrebe se upušta u borbu, da bude fajter. Jer ima tehniku i zna da boksuje, znači nema potrebe da se bije. U mom djetinjstvu mi je najviše palo mi je teško to što nisam imao ono što drugi bokseri imaju. Često sam odlazio na mečeve i gledao kako svi imaju nove patike, nove rukavice, nisam imao ništa. Jedno vreme sam skupio pare pa sam kupio sam svoje patike i to je to. Ja mislim da njemu prestoji i lepa karijera ako bude nastavio ozbiljno da radi. Mlad je, ima vremena. On može daleko da dogura, ali to sve zavisi od njega koliko će raditi i koliko će se truditi. Pa trener i naravno i predsednik kluba, oni mi dosta pomažu. Uz mene su, kad god mi je trebala pomoć, to je bio naš predsednik Predrag Tomljanović, on mi je pomogao i bio uz mene. Ja sam poslednji put pre mesec i po dana skupljao sekundare sirovine. Zaradio sam čisto za jedan obrok. Nije me sramota, mnogo drugara, kolega sa posla, svi su me videli. Mene jednostavno nije sramota zbog toga što radim. Šta si doručkao jutros? Ništa. Trenutno od ove dece koji sad treniraju, Mića Ivanović je jedan od najperspektivnijih. Ako bude nastavio da radi kako treba i kako se radi, može daleko da dogura. To sve sad zavisi samo od njega, nije od koga više. Svi kažu da bi naš junak mogao daleko da dogura, ali kako boksovati praznog stomaka? Nažalost, u Mićinom slučaju ponajmanje zavisi od njega samog. Upornost i hrabrost mu ne manjka, ali je, pored nemaštine, kuću Ivanovića 2017. godine pogodila i poplava. Tu smo ostali bez ičega. Bukvalno smo bili sa krevetom i par stolica. Bože, daj mi snage da izdržim. Osvetljaj mi put kojim idem, jer ne vidim ništa osim mraka. Svetlo u tunelu za Rokija iz Valjeva predstavlja njegova porodica, supruga i dete. Za njih Mića čini ogromne napore da ih zbrine i njima ne sme da fali. Suprugu je, kaže, upoznao na pijaci gde je bez banke u džepu došao, ni on sam ne zna zašto.
Svojom dobrotom i šarmom kupio je ono za što ne trebaju pare, ljubav svog života. Ma najteže mi je palo to što nisam imao. Nisam imao za svoje potrebe, nisam imao da izađem u grad, da se obučem lijepo. Sad moram da mislim na oca, moram sve da postignem, i posao, i ocu da kupim lekove, i trening, i jutarnji, i večernji. Teško je baš. Nadam se na tu neku stipendiju od grada Valjeva ili neku drugu stipendiju od Saveza, ali sve zavisi do mene. Šta bi ti olakšalo život? Pa kada bih dobio neku pomoć od grada Valjeva ili od romskog udruženja, značila bi mi neka stipendija za porodicu, za opremu i to. Danas Mića radi u firmi za proizvodnju betonskih odlivaka u Valjevu, pešači po 25 km u jednom pravcu. Bicikl bi mu dobro došao, ali ga nema. Uprkos tome, ponekad stigne da ode i na trening, ali sve ređe. Mićo, posao i boks, posao ili boks. Kako tu stojiš? Pa, ja planiram da napustim boks, jer od boksa iskreno ne može se živi. Ja moram da izdržavam porodicu, da se borim za to što imam. Ja stvarno volim boks i boksom se bavim 10 godina, ali od toga nema nekih para da može da se preživi. U firmi radim 12 sati, posle toga dođem kući, istuširam se, sredim se, pa na trening. Tako ne može, jer ne može se izdrži. Ovo je stvarno teško raditi, ovo je fizički posao i nije lako. Da li će Valjevo i klub Metalac izgubiti još jednog talentovanog i perspektivnog šampiona?